Ja bih pozdravila magistra Kristijana Ringa, koji na Internacionalnom univerzitetu na katedri za germanistiku predaje konverzaciju, a osim u Novom Pazaru predaje i u Finskoj, pa bih ga ja zamolila evo da nam uporedi nastavu i sistem predavanja kod nas, dakle u Novom Pazaru i u Finskoj, a prevodit će Amel. asistent takođe, Amel Halilović. Sie möchte gerne wissen, dass Sie einen Vergleich ziehen zwischen der Arbeit in Finnland und der Arbeit bei uns hier an der Universität. Ja, es ist schwer zu sagen in ein paar Sätzen. Also gleichzeitig gibt es sehr große Unterschiede und gleichzeitig sind die Unterschiede eigentlich sehr klein, weil Teško je to reći, istovremeno su razlike veoma velike, a takođe su i neznatne te razlike. hier hat man eine besondere Situation, dass viele Studenten eben während des Krieges in Deutschland waren und sehr gut Deutsch können. Ovde je posebna situacija ta da su mnogi studenti za vreme ovih događaja prošlih bili već u Nemačkoj i da veoma dobro govore nemački jezik. Und gleichzeitig eben einige Studenten nicht so gut Deutsch können. Das ist ganz I manchmal istovremeno ima studenta koji nisu baš tako vični nemačkom jeziku i to treba ukomponovati. In Finnland hat man eher so einen Level der Studenten und kann da den Unterricht ausrichten, aber ich sehe das hier eher als Chance an oder als Potenzial an, dass sehr viele sehr gut reden können. U Finskoj je otprilike nivo znanja nemačkog jezika kod studenta isti, tako da se nastava može prema tome i organizovati. Ovde mora nastava da se prilagodi, znači tom različitom nivou znanja nemačkog jezika kod studenta. Ono što mene interesuje, kako su gospodina Ringa prihvatili studenti, kakav ima odnos sa njima, s obzirom Wie da wurden je... Sie von unseren Studenten hier aufgenommen? Wie ist das Verhältnis zu unseren Studenten? Sehr gut, würde ich sagen. Allgemein ist der Respekt hier von den Lehrern sehr, sehr groß und sehr, sehr, sehr angenehm und aber auch sehr herzlich. Und sie freuen sich alle, dass jemand als Muttersprachler hierher kommt. Und das macht Pa natürlich odnos sehr viel Spaß. studenta prema njemu je vrlo srdačan, svi su raduju se što je on ovde, da ima neko kome je nemački maternji jezik, da im drži nastavu, vežbe iz konverzacije i odnos nastavnog kadra je isto veoma prijatan prema njemu. I da li su, evo još jedno pitanje, zainteresovani više za učenje konverzacije i prosto vežbanje ili za gramatiku? Kako to ide? Gde se akcenat je na konverzaciji Die ili gramatici? Studenten, machen Sie lieber mit ihnen Übungen aus der Konversation oder grammatische Übungen? Es ist unterschiedlich von den Studenten, aber sie haben, glaube ich, schon großen Spaß an Konversationen und ich unterrichte ja sehr viel auch Textübungen und Schreibübungen. Und ich glaube schon, die haben eher Interesse daran, Konversationen als Grammatik. On misli da studenti više raduje rad na konverzaciji, jer on sa njima puno tekstova obrađuje i tako raznih situacija i više vole da rade sa njim konverzaciju. Hvala puno. A evo kad smo već kod vas, gospodine Haliloviću, evo vi ste asistent takođe na katedri za germanistiku, pa kakav je evo vaš odnos sa studentima i radite u školi? Da, radimo u Tako? osnovnoj školi u Karadžić, tako Pa baš da... interesuje, evo to je pitanje i za vas, a i za ostale asistente prisutne u studiju. Koliko je nemački, dakle, popularan u školama, kako ga deca prihvataju i eto, napravite jednu razliku, kako je to raditi sa studentima, kako sa školarcima? Sa kime je teže? Pa znate kako studenti ovde na ovom univerzitetu, oni su došli da crpe znanje od nas, tako da je sa njima puno lakše raditi ne u poređenju sa školarcima iz osnovne škole. Deca su u osnovnoj školi veoma zainteresovana za učenje nemačkog jezika, zato što je tu mahom. Mi imamo tu prednost, što je rekao naš kolega, da su to deca koja su bila tamo ili su roditelji bili tamo, imaju znači kontakta od rođenja sa tim jezikom i onda sada jednostavno koriste tu priliku da taj jezik usavrše. Ovde naši studenti su vrlo svesni toga da treba da što više znanja iscrpe, da se što bolje spreme za taj budući radni odnos, da li će raditi kao prevodioci ili u školi, sasvim svejedno, mi se trudimo da ih baš uputimo onako koliko mi znamo i umemo i spremimo za taj put kasnije. Da damo malo reč i ostalim damama u studiju. Asistentkinje Valida Brulić i Tahvila Adilović. Pa evo kako su vaša iskustva sa radom u školama, sa najmlađima. Koliko brzo usvajaju, evo, nemački u vašem slučaju? Samo ako smijem da ispravim, nije Adilović, nego Ali Vadić. Može, može, izvinjavam se. Ja radim u osnovnoj školi Bratstvo i u srednjoj školi u gimnaziji na Novopazarskoj, tako da radim sa svim uzrastima i ovde na Internacionalnom univerzitetu, pa najlakše je raditi sa odraslima, sa studentima normalno. Najteže sa srednjoškolcima koji su u tom nekom
prelaznom dobu, pa i nisu baš toliko zainteresovani, više ih interesuju neke druge stvari. A najslađe je raditi sa najmlađima, koji su najzainteresovaniji. Ila, pogledaj tamo. I mogu da kažem da su roditelji jako zainteresovani za nemački jezik, kao drugi strani jezik, više nego za ostale jezike. U našem gradu je do sada samo u jednoj osnovnoj školi, i to u osnovnoj školi Vuk Karadžić, bio zastupljen nemački jezik kao drugi strani. Sad ga ima u osnovnoj školi Bratstvo i u osnovnoj školi Selakovac. Tako da se sad malo i proširio. Nadam se da će i druge osnovne škole uvesti ovaj jezik. Okej, ja malo da prekinemo. Nije ni malo dobro zato što na gledanju, to ćemo da šnajdenimo. Jer mnogo je ružno, treba da gleda tamo. Morat ćemo to da vidimo nekako. Dobro, to ćemo montirati. Ali ne možeš da montiraš ako ona sve vrijeme gleda ovdje i njoj repić se vidi od kose, samo tamo. Sve tri kamere se snimaju. Ne, ja vidim ono ovdje, otprilike. Dobro, eto, ja znam da će to tako da bude. Ne, samo da im kažem da ponekad pogledaj onog momka tamo ili pravo. Sve pokvarim. Nisam, nego... ...i damama u studiju. Asistentkinja Tahvila Alivodić. Evo za vas pitanje. Uporedite rad u školi i na univerzitetu. Sa kim je lakše raditi? Dobro večer pre svega. Ja radim u osnovnoj školi Bratstvo, u Novopazarskoj gimnaziji i na Internacionalnom univerzitetu. Pa mislim da je najlakše raditi sa odraslima, sa studentima. Najteže sa srednjoškolcima, jer su oni u tom nekom prelaznom dobu. I najslađe, što bi ja rekla, sa osnovcima, koji tako sve žele da što pre nauče i najpažljivije slušaju. Jako mi je drago što se počeo proširavati nemački jezik kod nas u Novom Pazaru, jer kao što su rekli kolege, ima dosta povratnika iz inostranstva, a i zainteresovanost roditelja je velika. Svi su srećni zbog toga što već u osnovnim školama postoji nemački jezik kao drugi strani jezik. Do sada je bio zastupljen samo u osnovnoj školi Vuk Karadžić, od ove godine u osnovnoj školi Bratstvo i u osnovnoj školi Selakovac. A rekli ste mi pre... Ja mislim i Tršo. Tršo si zaboravila. Osnovnu školu Tršo. Ja mislim gotovo sve osnovne škole. Tršo, ali da i ostale pokazuju interesovanje. Samo je pitanje vremena kada će nemački moći da se uči i u drugim školama. Evo i da damo reč Validi Brulić. Kako je vama u radu sa decom, odnosno i sa studentima? I da li je istina da najmlađi najlakše usvajaju, najlakše pamte, pogotovo kad je strane jezik u pitanju? Ovako, ja bih se želela najpre nadovezati na ono što je počela govoriti koleginica. Što se tiče predavanja na univerzitetu i nastave u srednjoj školi, postoji velika razlika koja se može posmatrati sa dva aspekta. Mislim da su studenti opet više zainteresovani da nauče taj nemački jezik, ne da nauče, nego da usavrše, zato što oni posjeduju osnovu uglavnom, što naravno i nije uslov studiranja na našem univerzitetu, dok srednjoškolci ili dolaze sa poznavanjem nemačkog jezika iz osnovne škole, te im je to onda prvi strani jezik u srednjoj školi, ili im je to pak drugi strani jezik, počinju u ovoj srednjoj školi. I oni su također zainteresovani, međutim, što se tiče tog stepena ozbiljnosti, rekla bih da su srednjoškolci dosta, kako bih rekla, znači puni su poštovanja prema profesoru nego studenti, mada i studenti zapravo opet, kako bih rekla, ja sam tek skoro završila, počela sam raditi, pa onda ne postoji ta neka razlika u godinama, mada, eto, mislim, ja više volim rad sa studentima.